Postoje priče koje počinju ljubavlju i završavaju se istinom koju niko nije spreman da čuje. Ovo nije samo priča o gubitku. Niti samo o tajni. Ovo je priča o trenutku kada se ceo život raspadne. U jednom pogledu. U jednom otvorenom kovčegu. Ako voliš misterije, neočekivane obrte i priče koje te teraju da preispitaš sve, zaprati kanal i ostani do kraja. Jer ono što ćeš čuti nije samo priča. Kiša je tiho padala po groblju u malom mestu nadomak Kragujevca. Crni kišobrani. Tišina. I zvuk zemlje koja pada po kovčegu. Nikola Stojanović je stajao nepomično. Gledao je u kovčeg svoje žene. Jelene. Ljubavi svog života. Žene koju je, kako je mislio, poznavao bolje nego sebe. Sada, više nije bio siguran ni u šta. Upoznali su se na fakultetu u Beogradu, u jednom od onih običnih dana koji se kasnije pamte kao presudni. Ona, tiha, povučena, uvek u drugom planu, ali sa nekom toplinom u očima koja je odmah odavala da u njoj postoji više nego što se na prvi pogled vidi. Nije volela da bude u centru pažnje, više je posmatrala nego što je govorila. On, potpuno drugačiji. Otvoren, uporan, tvrdoglav do mere da je često i sam sebi pravio problem. Ulazio je u svaku prostoriju kao da je već osvojio, ali je u sebi krio nemir koji nije znao da objasni. I baš nju je primetio prvu. Bez plana, bez razloga, jednostavno. Zavoleo ju je odmah, naglo i iskreno, kao da se to nije ni moglo sprečiti. Ona njega. Malo kasnije, opreznije, kao da je sebi davala vreme da razume šta joj se dešava. Ali kada je zavolela, to više nije bilo pola mere, ni povremeno. Bilo je celo, duboko, bez rezerve. I bar je on tako mislio, da će ta ljubav trajati isto tako tiho, ali sigurno, zauvek. Venčanje je bilo skromno, bez velike pompe, ali sa mnogo emocija. Mali stan koji su iznajmili posle toga bio je tesan, ali ispunjen smehom, sitnim svađama i onim tihim trenucima kad oboje ćute, a sve im je jasno. Nisu imali mnogo, ali su imali jedno drugo, i to im je u tom trenutku delovalo kao dovoljno za sve što dolazi. Kasnije je došla kuća. Ništa luksuzno. Ali njihova. Sa dvorištem koje su polako uređivali, sobama koje su mirisale na nov početak i planovima koji su postajali sve ozbiljniji. Pričali su o deci, o imenima, o tome kako će izgledati njihov život za 5-10 godina. Sve je išlo u smeru koji su zamišljali kao normalan, miran i siguran. Ali postojala je jedna stvar koja je tiho stajala između njih, iako je naizgled sve bilo u redu. Jelena nikada nije pričala o svojoj prošlosti. Kad god bi se razgovor dotakao pređašnjih dana, ona bi ga nežno presekla, bez drame, ali čvrsto. Nije važno, govorila bi mirno, kao da zatvara temu bez mogućnosti da se vrati. Važno je sada. I Nikola nije insistirao. Nije kopao, nije postavljao pitanja koja bi mogla da naruše ono što su gradili. Uveravao je sebe da svako ima pravo na delove života koje čuva samo za sebe. Da ljubav znači i poverenje, čak i onda kada nešto ostaje neizgovoreno. I on je verovao. Ne zato što je sve bilo jasno. Već zato što je hteo da veruje da je dovoljno što imaju ono što vide, a ne ono što je ostalo iza. Poziv je stigao u 3 ujutru, onako kako obično stižu vesti koje menjaju sve. Kratko, hladno, bez prostora za pripremu. Saobraćajna nesreća. Auto je sleteo sa puta. Nije bilo šanse. Jelena je bila mrtva na licu mesta. Reči su dolazile jedna za drugom, ali nijedna nije imala stvarnu težinu u tom trenutku. Samo su se nizale kao informacije koje mozak čuje, ali odbija da prihvati kao stvarnost. Nikola nije plakao. Ne odmah. Sedeo je mirno, kao da je neko pogrešio broj ili kao da je sve neka greška koja će se uskoro ispraviti. Sahrana je bila tiho mesto gde se ljudi mešaju bez mnogo reči, ali sa mnogo pogleda. Svi su došli. Prijatelji sa fakulteta, kolege koje su je znali površno, komšije koje su je viđale u prolazu, ljudi koje Nikola nikada nije ni upoznao, a ipak su stajali tu kao da su bili deo njenog života oduvek.
I bilo je i onih lica koja on nije prepoznavao, a koje su se ponašali kao da nose neku svoju priču o njoj. I to mu je već bilo čudno. Neki su ćutali, neki su plakali, ali bilo je i onih koji su samo stajali nepomično, kao da posmatraju nešto što razumeju bolje nego on. Jedan čovjek je bio posebno primetan. Stajao je sa strane, malo odvojen od svih. Nije prilazio nikome. Nije govorio. Samo je gledao pravo u kovčeg, kao da pokušava da upamti nešto što ne sme da zaboravi. Pogled mu nije bio slučajan. Bio je težak. Precizan. Kao da zna više nego što bi trebalo. Nikola ga je primetio, ali u tom trenutku nije imao snage da se bavi time. Pre nego što su zatvorili kovčeg. Nešto u njemu se slomilo na pola, tiho, ali konačno. Želim da je vidim posljednji put, rekao je tiho, skoro bez glasa. Ljudi su se pomerili. Otvorili su poklopac. I onda. Tišina. Ona teška tišina koja ne traje sekundu, nego se razvuče unutar čoveka. Nikola je prišao korak po korak, kao da ga nešto vuče, a nešto drugo ga istovremeno zaustavlja. Pogledao je. I u tom trenutku. Svet mu se srušio. Nešto nije bilo u redu. Žena u kovčegu jeste ličila na Jelenu. Lice je imalo iste crte, isti mir koji ljudi dobiju kada sve prestane. Ali nije bila ona. Ne u onom dubokom, instinktivnom smislu koji čovek ne može da objasni, ali odmah osjeti. Nešto je bilo pogrešno. U liniji lica. U načinu na koji je kosa padala. U sitnom ožiljku koji nije pamtio da je ikada postojao na Jeleni. Sve je bilo skoro isto, ali ništa nije bilo pravo. Kao kopija koja je previše dobro urađena da bi bila slučajnost. Nikola se povukao korak unazad, kao da je dobio udarac. Pogled mu je ostao fiksiran, ali u njemu više nije bilo sigurnosti. Samo sumnja koja je počela da raste u jednom pravcu koji nije smeo da postoji. Ovo nije moja žena, prošaptao je. I prvi put tog dana, nije znao da li je izgubio Jelenu. Ili nešto mnogo veće od toga. Ljudi oko njega su se odmah zgledali, kao da pokušavaju da pronađu logično objašnjenje za ono što je upravo izgovorio. Nikola. U šoku si, rekli su tiho, gotovo umirujuće, kao da pokušavaju da ga vrate u neki prihvatljiv okvir stvarnosti. Ali on nije reagovao na njihove reči. Nije ga interesovalo ni saosećanje, ni ubeđivanje, ni to kako to izgleda spolja. Jer u njemu je bila sigurnost koja nije ostavljala prostor za sumnju. Ovo nije bila Jelena. Ne ona koju je poznavao. Ne ona koju je gledao godinama, svaki dan, u malim stvarima koje drugi ne primećuju. Nije mogao da objasni zašto, ali je znao. I taj osjećaj je bio jači od svih njihovih reči. Tada mu je prišao onaj čovek koji je sve vrijeme stajao sa strane. Polako, bez žurbe, kao da je već znao da će se ovaj trenutak dogoditi. Njegovi koraci nisu bili nesigurni. Bili su odmereni. Teški. Stao je dovoljno blizu da ga Nikola čuje, ali ne toliko da ga dodirne. I tiho je rekao. Znam da nije. Nikola je na trenutak zastao, kao da mu je ta rečenica otvorila nešto što nije očekivao. Pogledao ga je direktno, prvi put zaista, ne kao stranca u pozadini sahrane, već kao nekoga ko očigledno stoji na drugoj strani istine. Ko ste vi, izgovorio je oštro, ali u glasu mu se već osjećala napetost koja prelazi u strah. Čovek nije skrenuo pogled. Samo je mirno, gotovo suvo, odgovorio. Neko koje poznaje duže nego ti. I ta rečenica nije zvučala kao pretnja. Zvučala je kao činjenica. Kao nešto što je već dugo postojalo, samo je sada konačno izašlo na svetlost dana. I u tom trenutku Nikola je prvi put osjetio da smrt nije kraj priče. Već početak nečega što nikada nije smeo da sazna. Ispostavilo se da ništa od onoga u šta je Nikola verovao posljednjih godina nije bilo potpuno stvarno. Jelena nije bila Jelena. Njeno pravo ime bilo je Marija. To ime je izgovoreno kao da pada na pod sa previše težine. Kao nešto što je sve vrijeme postojalo u senci, ali nikada nije smelo da se izgovori naglas.
Godinama je živela pod drugim imenom. Pobegla je od nečega. Od nekoga. I od tog bekstva je napravila novi život, pažljivo, korak po korak, kao da gradi zidove oko sebe koje niko ne može da pređe. I u tom novom životu bio i Nikola. Čovek koji je verovao da živi istinu, dok je ona sve vrijeme živela tajnu. Gde je ona? Pitao je Nikola, ali sada njegov glas više nije bio isti. U njemu više nije bilo samo tuge. Bila je sumnja, strah i nešto što je ličilo na bes, ali nije imalo jasan pravac. Čovek koji je stajao ispred njega ga je pogledao mirno, kao da je ovo razgovor koji je dugo odlagao. Živa je. Jedna reč. I dovoljna da sve utihne. Tišina koja je usledila nije bila prazna. Bila je teška. Previše teška da bi se lako nosila. Nesreća, kako su svi mislili, nije bila slučajna. Auto koji je sleteo sa puta nije bio njen. Nije bio Marijin. Žena koja je umrla u kovčegu bila je neko drugi. Neko ko je koristio njen identitet. Neko ko je postojao umjesto nje, dovoljno dugo da svijet poveruje da je to istina. Nikola je polako spustio pogled, kao da pokušava da sredi misli koje više ne staju u jednu celinu. Sve što je znao, njihov brak, kuća, planovi, svakodnevica, odjednom je dobilo pukotinu kroz koju je sve počelo da se urušava. Zašto, izgovorio je tiho, više za sebe nego za čoveka ispred sebe. Ali odgovor je već bio u vazduhu. I bio je teži od svih riječi koje su mogle da se izgovore. Zato što ništa od njihovog života nije bilo samo ljubav. Bilo je i bekstvo. I prošlost koja je konačno stigla da uzme ono što joj pripada. Zašto, ponovio je Nikola, sada već tiho, ali u tom tihom glasu bilo je više snage nego u bilo kom vikanju. Zato što je Jelena bežala. Čovek je stajao mirno dok je govorio, kao da je tu priču već mnogo puta u sebi prošao. Od prošlosti koja ju je konačno stigla. Te reči su visile u vazduhu kao nešto što ne može da se poništi. Nikola je u jednom trenutku samo klimnuo glavom, ali ne zato što je razumeo. Već zato što je odbijao da ostane tu, u mestu gde se sve završilo bez objašnjenja koja može da prihvati. I onda je krenuo. Nije bilo plana, ni pravca koji mu je neko dao. Samo potreba da nađe nešto što ima smisla u svemu što se raspalo. Prvo je išao po gradovima u kojima su živeli. Stanovi koje su menjali, ulice koje su pamtili, mesta na kojima su sedeli i pravili planove koji sada zvuče kao tuđi život. Pitao je ljude koji su je poznavali pod raznim imenima. Pregledao stare brojeve, kontakte koje je ona jednom koristila, pa ugasila. Svaki trag je bio mali, nepotpun, kao da ga neko namerno vodi u krug. Ali svi ti krugovi su se polako sužavali. I svaki put bi ga vodili ka istom pravcu. Ka istoj tački. Novi Sad. Nije znao zašto baš tamo. Ali osjećaj je bio jasan, kao da je sve što je bilo skriveno ostavilo najdublji trag upravo u tom gradu. I što se više približavao, to je tišina u njemu postajala glasnija. Ne ona spoljašnja. Već ona u kojoj počinješ da shvataš da ne tražiš samo osobu. Već istinu koja je godinama živela daleko od njega. Jedne večeri sve se desilo bez najave, kao da je grad sam odlučio da mu pokaže ono što traži. Novi Sad je bio hladan, svetla su se odbijala od mokrog asfalta, a ljudi su prolazili kao senke koje ne ostavljaju trag. I onda je stao. Na drugoj strani ulice. Video ju je. Živu. I drugačiju. Nije bila ona žena koju je pamtio iz svakog dana, svake navike, svake tišine koju su delili. Korak joj je bio drugačiji. Pogled oprezniji. Kosa vezana drugačije, lice mirnije, ali zatvorenije, kao da je neko u njoj ponovo povukao linije koje niko ne bi smeo da pređe. Nosila je novi život na sebi kao nešto što se uči ispočetka. Stajala je trenutak ispred izloga, ne primećujući ga. I u tom trenutku Nikola je shvatio nešto strašnije od svega što je do tada čuo. Ona nije nestala. Samo je nastavila da živi kao da on nikada nije postojao. Srce mu je udarilo jače, ali nije krenuo odmah. Samo je gledao. Kao da se plaši da će jedan korak pokvariti sve,
ili potvrditi ono što ne želi da prihvati. A onda je ona blago okrenula glavu. I njihovi pogledi su se sreli. Na sekund. Kratko, ali dovoljno dugo da se u njemu sruši sve ono što je gradio dok ju je tražio. Jer u njenim očima nije bilo iznenađenja. Samo prepoznavanje i strah koji nije bio nov. Kao da je i ona znala da će se ovaj trenutak jednog dana desiti. I da od njega više nema bežanja. Zašto? Pitao je Nikola, stojeći na nekoliko koraka od nje, kao da se plaši da će se sve raspasti ako priđe bliže. Ona je ćutala samo trenutak predugo. Taj trenutak je u njemu izazvao više nego bilo koja reč. Onda je konačno progovorila, a glas joj je bio slomljen. Da bih te zaštitila. Nikola je napravio korak napred, kao da nije dobro čuo. Koga, izgovorio je naglo. Od čega? Ona je spustila pogled, kao da joj je teško da ga gleda pravo u oči. Od ljudi koji me traže. Tišina koja je usledila nije bila prazna, bila je puna svega što nije izgovoreno godinama. Nikola je osjetio kako mu se sve u glavi meša, kako se sve što je znao o njoj ponovo pomera, ali sada u još mračnijem pravcu. Ko te traži, Jelena, izgovorio je njeno staro ime, kao da time pokušava da je vrati nazad u život koji su imali. Ali ona je samo lagano odmahnula glavom. Ne, nemoj tako da me zoveš. I ta rečenica je bila dovoljna da mu postane jasno da je sve mnogo dublje nego što je ikada mogao da zamisli. Ispostavilo se da njena prošlost nije bila samo bekstvo od jednog života. Bila je bekstvo od opasnosti. Vezane za ljude o kojima se ne priča naglas. Za krugove kriminala u koje se ulazi lako, ali iz kojih se ne izlazi bez posljedica. Za ljude koji ne opraštaju greške. I ne zaboravljaju imena. Nikola je osjetio kako mu se stomak steže. Sve ono što je do juče izgledalo kao misterija sada je dobilo novu težinu, opasnu, stvarnu. Znači sve ovo, izgovorio je polako, nije bilo samo laž. Ona je konačno podigla pogled. U očima joj je bilo i krivice i straha, i nešto što je ličilo na očaj. Ne laž, prošaptala je. Pokušaj da preživim. I prvi put je Nikola shvatio da nije samo izgubio život kakav je poznavao. Već da je nesvesno ušao u priču iz koje je neko drugi bežao godinama. Moraš da odeš, rekla je tiho, ali u tom tonu nije bilo molbe, bilo je hitnosti, straha koji više nije mogla da sakrije. Nikola je odmahnuo glavom, kao da odbija i samu pomisao. Ne mogu. Moraš, ponovila je oštrije, ovoga puta gotovo očajno. Ne razumeš u šta si ušao. On je stajao ispred nje, nepomičan. Gledao je kao da pokušava da u njenim očima pronađe granicu između onoga što su bili i onoga u šta se sve pretvorilo. Tišina između njih je trajala predugo. Sve oko njih, ulice, ljudi, grad, kao da je postalo sporedno. Samo su oni ostali u tom trenutku, u nečemu što više nije ličilo na život koji su nekad imali. Nikola je udahnuo duboko, kao da donosi odluku koja ga menja iz korena. I onda je rekao mirnije nego što je i sam očekivao. Ako ti bežiš, ja idem sa tobom. Ona ga je odmah pogledala, naglo, kao da nije sigurna da li je dobro čula. U njenim očima se pojavila mešavina straha i neverice. Ne govori to, prošaptala je. Ne znaš šta to znači. Ali on nije odustao od pogleda. Prvi put posle svega što je saznao, nije tražio objašnjenje. Tražio je izbor. Znam dovoljno, rekao je tiho. Znam da si sama nosila ovo previše dugo. Njene oči su se napunile suzama, ali ovoga puta nije bilo samo straha. Bilo je i nečeg što je ličilo na olakšanje, kao da je prvi put neko stao pored nje, a ne nasuprot njene prošlosti. Ona je polako spustila pogled, kao da se bori sa sobom. Ovo ne završava dobro, rekla je jedva čujno. Nikola je napravio korak bliže. Možda ne, odgovorio je. Ali više nećeš biti sama. I u tom trenutku, sve što je bilo između njih, i život koji su imali i onaj koji su izgubili, postalo je nešto novo. Ne povratak. Već bekstvo za dvoje. Niko više nije video Nikolu Stojanovića. Ni Jelenu. Ni Mariju.
Kao da su u jednom trenutku nestali iz svih priča, iz svih razgovora, iz svih sjećanja ljudi koji su ih nekada poznavali. Grad je nastavio da živi bez njih, kao što uvek nastavi da živi bez onih koji odu bez objašnjenja. Samo je jedna priča ostala. Prepričavana u delovima, tiho, bez sigurnosti u detalje, ali sa istim osjećajem da se nešto veliko i nepovratno dogodilo. Priča o ljubavi koja nije bila čista. Koja je počela kao obična, svakodnevna, skoro jednostavna, a završila se kao nešto mnogo složenije od bilo čega što su drugi mogli da razumeju. Ali je, uprkos svemu, bila dovoljno jaka da preživi sve što je pokušalo da je slomi. Ponekad osoba koju voliš nije ona za koju misliš da jeste. Ponekad nosi ime koje nije njeno. Ponekad nosi prošlost od koje beži. Ponekad uđe u tvoj život ne kao istina, već kao novi početak koji još nije objašnjen. Ali ako je ljubav stvarna, ako preživi laži i strah, bekstva i sve ono što ljudi obično ne izdrže, onda istina nije kraj. Već samo još jedna vrata koja se otvaraju. I ponekad iza tih vrata ne počinje gubitak, već život koji tek treba da se razume. I tako neke istine nikada ne dobiju pravi kraj. Ne zato što nema odgovora, već zato što neke priče ne žele da budu pronađene. Postoje ljudi koji nestanu iz tuđih života, ali ne nestanu iz njihovih misli. Ostanu u pitanjima koje nikada ne dobiju dovoljno hrabrosti da budu postavljena do kraja. U trenucima tišine koji iznenada postanu preglasni. I u pogledima koji traže nešto što više nije tu. Nikola, Jelena ili Marija, ime više nije bilo važno. Važno je bilo ono što je ostalo između njih, izbori, bekstva i ljubav koja je postojala čak i onda kada je stvarnost oko nje pucala. Neki ljudi uđu u naš život kao istina koju razumemo. A neki kao istina koju tek moramo da preživimo. I možda zato neke priče ne dobiju kraj. Jer kraj bi značio da je sve objašnjeno, zatvoreno, stavljeno u red. A postoje priče koje odbijaju red. Koje žive u polutami, u nedorečenom, u onome što se osjeti jače nego što se objasni. I upravo takve priče nastavljaju da postoje i onda kada svi misle da su se završile. Ljubav nije uvek sigurna. Nije uvek čista. Ponekad nosi tajne, strahove i bekstvo. Ponekad dođe tiho, bez najave, i promeni sve što si mislio da znaš o sebi i o drugome. U njoj se pomešaju nežnost i sumnja, poverenje i pitanja na koja nema odgovora koji bi umirio srce. Nije uvek jednostavna kao u pričama koje imaju jasan početak i kraj. Češće je složena, ispresecana ćutanjem i rečima koje nisu izgovorene na vreme. I u tom prostoru između onoga što se zna i onoga što se sluti, rađa se i strah, da ono što voliš možda ne možeš u potpunosti da razumeš. Ali čak i takva ljubav ima svoju snagu. Jer ne pita da li je trenutak pravi, niti da li je sve bezbedno. Samo postoji i vuče napred, ponekad i kroz najteže izbore. I možda baš zato ostaje u pamćenju duže od svega drugog. Ne po savršenstvu, već po svemu onome što je preživela. Ali jedno ostaje isto. Ako je stvarna, ona ne bira lak put. Ponekad znači ostati. I ostati ne zato što je jednostavno, već zato što nema snage da se pusti nešto što je postalo deo tebe. To su oni trenuci kada se sve raspada, a ipak neko odluči da ne okrene leđa, iako bi mu bilo lakše da ode. Ponekad znači nestati zajedno. Ne kao beg od života, već kao izbor da se ne dozvoli da svet koji ne razume ruši ono što dvoje ljudi imaju. Kao tiho povlačenje iz svega što bi moglo da ih razdvoji, čak i ako to znači ostaviti iza sebe imena, prošlosti i sve ono što ih je definisalo. I u oba slučaja, suština je ista. Ljubav nije uvek ono što se pokazuje. Nekada je odluka koja se ne objašnjava nikome. Nekada je tišina u kojoj dvoje ljudi razumeju više nego što bi jedna reč mogla da objasni. I zato, bez obzira na put koji izabere, ako je stvarna, ljubav uvek ostavlja trag koji se ne briše. I možda je najveća istina od svih. Da nikada ne znaš ko zaista stoji pored tebe. Dok ne bude kasno. Ako voliš ovakve priče koje te drže do samog kraja i ostave da razmišljaš i posle.
Zaprati kanal i budi deo onih koji traže istinu između redova. Jer sljedeća priča možda će biti još bliža nego što misliš.